U čemu je bila tajna uspeha vođenja Saleta Đorđevića i reprezentacije? Sala je jako spontan, ono, košarkaš je bio igrač i bio vrhunski i onda je to pretočio, to njegovo iskustvo na teren gde naš u nekom trenutku možda dođe i do neke, kako ti kažem, ono, nije nikad došlo, naravno, ali gde možda dođe do nekog unušenja, do neke tuče, do ovo, do onoga, jel, i to ti dosta pomogne. Tu se grade timovi, negde se mi svećamo lepo, ovo, ono, pa grade se timovi kad se neko i pobija na treningu i ovo i ono, u svojstvu košarke.